Mens mat. Šutiramo na polovremenu.
Elena, ale non notavo strano. Da. Ne, da. Pa da, bude mi obojili pan što sam ja nosila. Pa pokazuje vreme. Rezultat? Pa dobro. Kazina, treba na ovaj. Ja bi možda nađela. Ali ovo si djela. Gutego, pa čemu služi ovo ako ne pokazuje rezultat? Majka Bog. I Alina. Pa njena. Njena se bude pomenuti.
što si rekla. Gola majka se podrazumeva da je gola. Izvini, Jano. Izvini, Jano, ali tako je. Pogledam tvoju majku. Ali ne Tanju. Jara, možemo kod tebe? Ej, Jara, možemo kod tebe? Dajmo još tebe. Hoćeš? Pa sad. Sad. Kad se vidiš ljudi. Ja nema. Pa idemo posle vrat. Idemo da jedemo. Yeah.
probava. Ajde probam. Pa bolje mi da sam probala. Pa neću, nije. Edo, šta? Tebi sa telefonom može se upunen onu pametnu klopu. Pa nisam probao. Ne radi da te pametnu. Ja vidi ga nego ono dete. Ona se tuča. Da. Edo! Koga ima? Sad, dajte trojice, dajte trojice, dajte trojice. Kišku, znaš kakav biš, umijel je biti. Da. Teman za mene. Ali on ne može, zato što on tako mršavi i visoki onda... Pa dobro, buk. Yes.
Mi vidiš kako je označeno. Pomoć, pomoć. Kako ovaj sud je normalno. Mafia.
Greco, Greco, Katia Greco, Mike. Sajtić. A moj jedan drugo Grigorije iz Australije, života mi živao, njegova baba živi tamo kod mene. Ozbiljno? Blizu me. I bio mora... letos u Čupriju. Kupim neki gas pa piti sve što to vole. Grigorije Sajtić. Ja moram kupiti nove. Šef. Mora se malo flex. Mama ne brini zašto, ja samo malo flex te Da. Hvala ti celo ti. Ne treba da dođe, mora da dođe. Mora da dođe. Pa da idete, ja znam ako ne bole. Ti vi smali vod? Pa ne. Neko trener. Nemam jednu prozaku, a imam... Mislim za tebe. Elina, nemoj da misliš nešto pogrešno. Ja, znači, ja sam... Ti ga pitam, a izvini pa što sam pitana moja tamo drugarica. Oćeš? Oćeš? Ja ću za tebe brojim, ti za mene. Ti sve učini. Oćeš, mene nije sramo. Sramo moja drugarica, ti pitam. E, a sva tebe nije sramo da kažem? E, e, čao. Možda mi daš Instagram moja drugarica? Ne treba moja drugarica. Ajde. A kad se, kad bude po vremenu? Ja hoću. I sad idem da ga pridem. Aha, da. Sad. Proći pored njega. Ili, ajde da ubijemo kruka, idemo do WC. U stvari mi će prođemo tamo. Izvarno mi ga više nećemo da ga vidimo. Kako znaš? Može se on preseli u Belgrad da studira i ja ću vidim tamo u srednju školu. Ja ću tamo idem u srednju i on ode na div. Ja ću u sportsku i onda mi možda dođe kao neki profesor. Ispisao cijelo priču. A kako će da vam bude zajednički život? Nema ne smaraj, mi si idemo možda. Nisam ljubav nego pitam. Pošto mi si planirala kako će se poznati. Reći ću ti ja. Važi. Za par godina. Do godine. Neće on skoro do... Neće mi uopće. Oće kad za pol veće će treći razlike. Nemaju volju kao zvezda. A dobri su oni, majka. Pune sa trojke, brate. Ali...
manji iPhone 12 mini? Ovako. Majke ti. Zašto? A što je mini? A mini, mini. Mini, mini, mini su to. Ne, da još nisi upala. Šta ne? Pa nima vez. Jel upadu kada ne da? Nemoj bre. Ima bre. Nema. Ima. Jel upadu kada? Pa ti za ovako malo glava. Ma, sad ne. A sad? Sad ne. Znači mogu da si... Krvarim u nos, koliko vidim. Kome? Ovo. Ja. Ili ga samo boli nos. Jelma, si ti više razbila nos na stadiju, da ne idem jasno razbila. Gdje bila ne do tada? Kad? Onda da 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 kod babe, tako nešto. A, kad smo igrali ovamo na stadiju. Da, ona bila medikanja. Bila sam. Dobro jutro, komuše. Nisi to znao? Ne. Uopšte. Što je guz? Vidi ga, nešto. Ja bi se gledala i plakala bi, evo bi rekla ustaj! Ja bi rekla Ivana, spasi me! Ja plače, pa ja ustaj bre! Ustavim da se ove mutak. Pa, ne kažem za vas. Pa, kakvi su to pasi? Dušu si me pogledala. Gori, pa su mi do Sara i Marijana. Ono, ono, jutro. Pa ne, Tara Marijana. On ko juče ovako. Ali ono dobro kad mi bacila pasta pasta da juče nismo imali trening. Danas. Kao da smo imali juče. Ne možeš utakli. Ako padneš, ne možeš da se hvati. Pola bubrega. Kako pola ceo. Jetru. Ne, da se budeš da se budi kad nas uspiju u Beleza. Da, ali se tamo. Vidim se kako to da tam ti kad... Kad Romadar da otvijem. A sad kad se smo... Šta?
poslovno vreme. Jedi ga ja mislim. Pošto ti pišeš zasu... Še? Ko što ti pišeš? Pa da. Ne, zasu ne pa znam. Jebo te! Kako bi on izgledao kad bi vezao rik? Ja ću se kao fitness trener. Fitness bi znao. Što ste imali? Vegeta. Ima. Ja, ne, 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 ne,
Ma sad ću da vidimo otpad. Kaže, u otpad. Ne da u otpad, kaže. Ja znala da je otpad. Otpad. Ti ne da dobisteno, ne otpad. Ima bele obrve. Oj, farbaj! Šta je rekao? Pašta. Ja dam dačko me izvršao. Pa tu mi je... A, od albino. Ali u kost? Gde? Lenu, aha. U Pariz. Kao onaj, skjer zove me. Što je Evin bio dedoško? Što znaš što to će to? Sava! Sava! Edu šire. Šta? Pevač onaj narandžasti. A ja baš znam ko je narandžasti pevač. Pevač onaj narandžasti. Kao što je guzi bio li? Baaa! Da mi daju trojke, ne možda daju... Baci! Dobro, dobro.
Ne. Mnogo.
Thank you.
Godspeed. Lazar Godspeed je iz Kruševca. Sad. Nije ugasio muziku. Morim da se mogu izgledati sa muzikom. Perice! Ćao Perice! Pa Perice! Zdravo! Moj drugi. Što pobegla Marijana od nje. Ovo nije moja slaka. Kada se poslalo? Ali je Bocko malo više od tebe. Ako ne da već možda pipne mrežicu, onda ti možda zakuciš. Pa neću ure da se neću. Ne. Pojma njema da sam se neću odrazi. Da. Kakav odraz? Koliko možeš da skoči? Osoba niža ne može da skoči više. Ima veći odraz. Pa ti uči da skočiš više. Ej, ma, se ne uči. Uznaš. Thank you.
liči na Dumitro iz... Volim. Deset. Šta radiš ovaj gaja? Ne znam, pa gaja nešto motano ne njegove. Majke.
godina. Pa on igra u tenisu. Čisto da se vide da ima igrač. Svarno. A to mi pusti, bar na dva minuta. Da se malo pretpustila. Da je ko se ne. Dje. Ljot. Gajt. Ko se zove ovaj mene? Da li zvarno smeta kad ti vreći? Mene interesuje ko je godište i kako se zove. Izgleda kao da je tvoje godište. Ne, nema. Neko Tatjana? Ne. Pa što se sviđa 22? Što je to uvreda? Ti se sviđa 22? Tvoje Leni dečko. Aj, uvreda. E, Marijana, udali smo ti Kemala. I ovo. E, a Kemal je sad slobodan, tako da. I ovo, znaš, moh bi se pojebao s nekom tamo u Španiju. Marijana. Španiju. Pa, letos bio na neki turnir. Kako ti to? Pa priča je nam. Ne, ne gledaj, nego ovo mi stane, ova. Pet. A bo bo bo. A. Du. Možem zajedno. Ne, ne, ne. A to tri. Ne, ne, ne. Daj mi kak je. Ja sam ovom zrbila pljunula, pa sam ja onda zalepila. Ojte! Dakle, ko bi malo toga da dere. Ojte! Ne. Dve si mi dala? Dve si mi dala? Moje numere, da. Dobro da se imi. Ovdje, mali! Andrija! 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 Nikola! Ajde, bre! Jano, imaš maranče u brisimo? Baš mi ide. Ubaci, ovo je
prva i poslednja izgleda, verovatno. Neće biti dečko. Za majke. Zato što je ona Anja bila, pored mene su sada. Ja, no, ne stiče.
pitam te u op. A realno baš me briga. Ne, Lena. A duša, ja. Thank you.